Evo radimo. Da snimamo malo, da vidimo. Da ne zaboravim. Što gledaš budu? Ne, bе, snimamo ovo. Da vidim kutije kako da ređem sutra. Kaži mi, ti li ga proizvodiš Ja. ili Ja. svaka ti čast? Nemam reći šta da kažem, nemam reći. To je uzma prošla godina, a ono vi seća. Ono je tako. Aha. A, ne biste veo. Šta? A ovo je kaže za čašta cveta. Ko je? Ne. Nema šanse. Žena kaže za čašta Ma šta pred sveta bre. To ti je biljka od reznicu, nije kao ove bre.